Ukrajinske snage nastavljaju da granatiraju Donbas, a u petak su mete bile Gorolovka, Vladimirovka i humanitarni konvoj kod Popasne. Plaćenici u Ukrajini suočavaju se sa nedostatkom oružja, municije, pancer, prsluka i prve pomoći, rekao je za Irish Times jedan od njih, Britanac. Mnogi su došli sa zapada sa prevelikim očekivanjima da će biti potpuno otpremljeni čim stignu ovde, ali nije bilo ni pancira, ni oružja, a ljude su ipak slali na front, rekao je on. Mnogi od njih i sada sami nabavljaju svoju opremu. Narodna milicija Luganske narodne republike preuzela je kontrolu nad uporištem ukrajinskih snaga južno od mesta Popasna, rekao je za Sputnik jedan od pripadnika milicije. Prema njegovim rečima, to je bio veoma dobro utvrđeni položaj snaga Kijeva. Portparol narodne milicije Ivan Filiponenko rekao je da je oslobođeno mesto Novozvanovka. U isto vreme, ruska dijaspora u Moldaviji šalje humanitarnu pomoć.